Dragi moji drugari, danas se rashlađujemo uz mango limonadu. Za početak odcedila sam 6 komada limona. Bilo mi je potrebno da dobijem oko 3,5 decilitra soka odceđenog limona. U jednu manju šerpu stavila sam 300 grama šećera. Šećer sam nalila sa 2,5 decilitra vode. Šećer sa vodom kuvam na srednjoj temperaturi kako bi se šećer otopio. Kada se šećer otopi, ostavim ga na sobnoj temperaturi da se hladi. Uzela sam jedan veći mango, očistila ga i isekla ga na krupnije komade. Mango sam ubacila u blender. Potrebno je da se dobro izblenda kako bi se potpuno pretvorio u kašu. U teglu za pripremu limonade ubacila sam izblendani mango. Dodala sam pulpu isceđenog limuna od koje sam odvojila koštice i dodala sam oko 3,5 decilitra soka od isceđenog limuna. Sipala sam otopljeni šećer i sve sam nalila sa 17,5 decilitra hladne vode. Sve sam promešala kašikom. U čašu sam sipala led, mango limonadu i dekorisala svežim listom od mente. Što se mene lično tiče, ukus je fantastičan, osvežavajući i pravi izbor za ove vrele letnje dane. Do sledećeg videa, ja vas sve pozdravljam i naravno ne zaboravite da nas pratite.